Nastavljamo sa emisijom Samo slovenski. Tema današnje emisije jesu svetosavske vrednosti u Srbiji, prvenstveno promocija jednog udruženja, novog udruženja, da tako kažemo, u našoj zemlji Čuvari ognjišta. Stali smo kod blagodatnog ognja koji, da se ispravim i da tako kažem, nije došao samo u Srbiju, nego u sve srpske zemlje. To je ono što smo krenuli da govorimo. A o inicijativi, ja bih želeo da samo u nastavku kažemo ko je bio uopšte inicijator svega toga i šta je ono konkretno što je vaše udruženje organizovalo u tom smislu. Dakle, da eto, svi Srbi, svih srpskih zemalja dobijemo taj blagoslov blagodatnog ognja u Srbiji. Zvoli, Marko. Pa inicijator dolaska blagodatnog ognja u sve srpske zemlje je naš brat i prijatelj i član i kako god, to je Branko Vukomanović. Branko Vukomanović je sam po sebi interesantna ličnost, što po svojim delima koja sad radi, što po svom poreklu. Branko Vukomanović je inače potomak čuvenog Save Vladisevića Raguzinskog, koji je po nalogu velikog ruskog cara Petra Velikog napravio granicu između Kine i Rusije. Dobio zadatak da to napravi. Kad je došao u to mesto gde će početi sa tim radom, on šta je prvo uradio? Napravio je crkvu Svetog Save. I po tome se taj grad nazvao Trojicko Sav. On je to nasledio posle i član je udruženja Andreja Prvozvanog, gde je gospodin Jakunjin predsednik tog udruženja, gde je on njih zamolio da nam pomognu oko dolaska blagodatnog ognja, što su oni sa zadovoljstvom prihvatili i što se mi nadamo da će to postati tradicija, da to neće biti problem prekidanja. Kruna svega toga i najlepši događaj dolaska blagodatnog ognja u sve srpske zemlje je plato ispred hrama Svetog Save, gde duhovna i svetovna vlast pale zajedno sveće i to je jedan fantastičan i prelep primer koji samo može da posluži za dobro svima nama. Da će Bog da i u narednom periodu to imamo svake godine. Gospodine Spasiću, ono što želim da vas pitam, posebno vezano za ovu temu, jeste odakle udruženje, dakle, Čuvari ognjišta u čitavoj tvoji, dakle, sa gospodinom Brankom, u čitavoj toj organizaciji. Moram da kažem da grupa entuzijasta iz Srbije, iz Crne Gore, iz Republike Srpske, neću reći patriota, jer ponekada ta reč ume da bude pohabana, nego govorimo o rodoljubima, shvatajući suštinu pravoslavlja, svetosavlja i trenutku u kome se nalazimo, rešava da uoči Mitrovdana 2015. godine formira udruženje koje će upravo raditi na ciljevima o kojima smo malo pre pričali. Ukazivale su se stvari jedna za drugom i nakon našeg posta i molitve i nakon tih svih iskušenja prosto je neverovatno, gde zaista možemo reći da smo ne samo imali sreće, nego da nas je i Bog pogledao oko mnogih stvari, pa su se nizale jedna za drugim ideje prosto jednim neverovatnim sledom, koje kada stavite na papir i kada razgovarate u okviru udruženja, moram reći da su naši članovi iz različitih struktura, ima umetnika, pravnika, ekonomista, znači studenata, i kada sednemo za isti sto, ima toliko korisnih predloga da smo mi presrećni što smo uopšte bili u situaciji da tako nešto, o tome nešto razgovaramo. Kako se jedna za drugom stvari, onda smo krenuli od statuta, naravno vi znate kako to ide oko formiranja udruženja i skupštine upravnog odbora, i timova koji će biti za prikupljenje humanitarne pomoći, za medije, za međunarodnu saradnju. Prelazilo nam je dosta ljudi. Nakon ovih procedura o kojima smo pričali, davanja zaveta, oni su uključeni u rad udruženja i mi sada redovno imamo svoje sastanke, redovno imamo poslušanja. Ideje koje dolaze odnose se upravo na ostvarenje ovih ciljeva,
gde mogu da kažem da jedino nedostatak u dovoljnoj meri financija može da nas na neki način sputa da ne dođemo do ostvarenja cilja. A ko su donatori, na primjer, vašeg udruženja, ako pa, evo, ne žele da ostanu anonimni? Mi najpre imamo svoje članarine i finansiramo... Tačnije za dužbinari. Za dužbinari, a imamo i dobrotvore, naravno, koji u principu žele da ostanu anonimni, koji doniraju, da li je to sada u materijalnom smislu, da li je novac ili je u pitanju nešto što je humanitarna pomoć. I moram da kažem da delujemo za sada najviše u Beogradu i da smo, da se zahvalimo i lokalnoj zajednici, lokalnoj samoupravi, da smo uspeli da dobijemo prostoriju u centru grada, kancelarije sa svojom salom gde ćemo moći da držimo različita predavanja, tribine i da pozovemo goste sutra i vas iz vaše televizije da budete sa nama onda kada budemo objavljivali veoma bitne rezultate po kojima ćemo se razlikovati od drugih i gde ćemo biti dostojni da kao deca Svetog Save i oni koji nasleđuju njegove ideje promovišemo vrednosti koje su različite od realitija, od farmi, od ovoga što ste malo pre pričali, jer sami trendovi oko nas, kada je u pitanju pogotovo medijska promocija vezano za mlade ljude, gde sada vi imate učenike koji su pobeđivali na međunarodnim takmičenjima iz matematike, astronomije, astrofizike, gde niko u medijima to ne pominje, ali zato pominje neke druge negativne uzore. Neke starlete. Upravo tako. I to gde rade i šta rade svakoga dana. Ono što sam želeo, brate Marko, da pitam, jeste ko su vaši članovi, koji struktura, dakle, struktura i profila obrazovanja. Ja sam dobio informaciju da tu ima izuzetno, naravno, časnih, dostojnih, doslednih, ali i intelektualnih ljudi, akademika, profesora, svih sfera, dakle, i domena. Možete li nam reći nešto više o tome? Da li smo dostojni, to će vreme pokazati po rezultatima. Da članovi šarajno je. Redovni i počasni. Znači, da. Ovo što govorite, možemo... akademici su da... Zajedno. Od ljudi koji rade na visokim funkcijama u smislu državnih uprava do recimo njega koji radi u Ministarstvu unutrašnjih poslova, do jednog brata koji radi u žandarmeriji, do ovog brata koji radi u vojsci, u profesori, doktori nauka, profesori na fakultetima, ali sve to nije bitno. Ono što je nama bitno, što nas krasi... Možda je to ona prava srpska elita, zato sam to pitao, koja nam tako nedostaje. Nek se ta elita prvo dokaže. Koja se uspavala. Nek se ta elita prvo dokaže, a ona se upravo dokazuje kroz naš humanitarni rad, kroz naše akcije gde mi u radu, evo pre neki dan u prašini, u svemu, ali svi su nasmejani, svi su vedri, svi su čili i ajmo da radimo. Nema elite, nema ovoga, nek se dokažemo kroz rad. To je ono što je nama želja i što mi u stvari hoćemo. Srbiji, to smo konstatovali kroz naše prethodne emisije gde su također bili eminentni naši predstavnici, tako nedostaje ta intelektualna elita koja nekako kao da se uspavala. Eto, zato hoću da se vratim na negde početak emisije gde smo kazali da je možda to udruženje vaše novo, to zrno soli, sa kojom je i knez Lazar krenuo u Kosovsku bitku, pa kazao i tom bitkom i svojim stradanjem postavio temelj nekoj današnjoj našoj slobodi. Naravno, Sveti Sava nam je i put, i istina, i ogledalo. I otac nacije. Sve ono, ne samo duhovni, nego dakle i identitetski i u svakom pogledu otac naše nacije. Samo kada pogledamo, to govore naši episkopi, naši prijatelji, kada bi Amerikanci imali Hilandar, Studenicu, pa to bi
čuvali kao najveće, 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 najveće blago. Raduje me da, kažem, evo u Hilandaru, na primjer, ove godine, prošle godine je bilo preko 20.000 noćenja, znate. Dakle, bilo bi više, zaista, imaju više mjesta. Da ima, nema više prostora. Ali, i kažem, pozvao bih vas da zaista i sa vašim članovima i sa vašim prijateljima dođete uvek na našu televiziju i govorite o tim istinskim vrednostima, jer smo mi televizija istine. Ono što me ovako, što mi je posebno ostavilo utisak tokom našeg razgovora jeste da se bavite podrškom natalitetu, podrškom porodici. U ovoj emisiji je demograf Biljana Spasić, naša čuvena profesorka, iznela zastrašujuće podatke. Bukvalno da nas više kroz neko vrijeme da ćemo biti manjina u sopstvenoj državi. Gospodine i brate Mile Spasiću, možete li nam nešto više i vi izneti o tome, s obzirom na to da slažem se sa tim podacima tematiku. I mi smo se bavili istraživanjima, naravno i uz pomoć naših kolega iz udruženja koji se time i stručno bave. Prirodni priraštaj, kada praktično na jedan brak u Srbiji dolazi 0,88 dece, kako ovo je, nijedno celo. Vi znate da je evropski prosek 1,2, 1,4. To je zabrinjavajuće, također kao i podatak da skoro pola miliona žena ne može da začne prirodnim putem, nego je potrebna veštačka oplodnja na koju se također čeka. Država i društvo možda nemaju dovoljno sredstava kada je to u pitanju, ili se za besplatnu veštačku oplodnju licitira sa godištima ili godinama do 40. 42. godine, koliko je ovo sad podatak skoro. Ali svakako za natalitet treba da i država i društvo, svi jednostavno da preduzmemo nešto ozbiljno kad je u pitanju praktično ovaj problem, a to zavisi i od društvenog standarda, zavisi od znači zaposlenosti ili nezaposlenosti, od položaja trudnica. Mladi se sve manje odlučuju, znači, da imaju decu. Brinući se kako će se to, kako će uspjeti da na neki način da izdržavaju. Ali nije samo to u pitanju. Mislim, govorimo i o duhovnim nekim epitetima, jer ima tu i vrednosti koje su negativne u tom kontekstu po nama, a to je malo i sebičnosti, malo i koristoljublja i neki drugi stvari gdje jednostavno ne žele žrtvovanje. Nema žrtve, samo provoda, samo uživanja, samo realitija. Milion ljudi dnevno poseti samo na internetu te neke reality programe. Ali dobro, evo, to kažem, je što reče zrno soli je ovdje. Tako je govorio otac Rade, koga poznajem, da sada mladi naročito su intelektualno jako vešti i verbalno, ali su emotivno prazni. I kao da nema tih sadržaja koji bi ih zaokupili, previše druženja sa kompjuterom, malo interakcije socijalne koja je potrebna. Jednostavno potrebno je uputiti ih i u veri i u tom nekom duhovnom smislu kako da se ponašaju, pružiti neku vrstu podrške. Iseljavanje i odliv iz zemlje kadrova obrazovanih, mi znamo da na zapadu školovanje, negde preko 300.000 evra košta školovanje jednog stručnjaka. Mi, država naša, i školuje stručnjaka, ranije je bilo i besplatno obrazovanje, a onda on ode i razvija Kanadu, Australiju, Nemačku. I šta doživljavamo? Da po podacima koje su nam dostupni, preko 4 miliona naših građana živi u dijaspori, odnosno, a mislimo da čak druga i treća generacija gotovo da slabije poznaje srpski jezik. Da bi to... Ćirilica, srpski jezik, nešto što moramo sačuvati. Da bi to predupredili i da bi se zrno soli širilo, kako neko može da postane vaš član i da li postoji negde neka internet prezentacija vašeg udruženja, gde su vaše prostorije, kako neko, dakle, može da vam se priključi. Hajde da pozovemo naše gledaoce da
u što većem broju podrže i sami vaše aktivnosti. Mi smo eto dali jedan mali doprinos, nadam se. Hvala puno. Ali gde je ono gde možemo nešto više, dakle, ili preko interneta ili putem nekih vaših, u vašim prostorijama, gde biste približili ljudima udruženje? Mi smo dobili prostorije u Preradovićoj ulici broj 4 u Beogradu, opština Palilula. Imamo, znači, mail adresu čuvariognjišta@gmail.com. Nemate internet sajt? Internet sajt je u izradi i pokušavamo da to zaista bude reprezentativan sajt koji će biti dinamičke prirode, upućivati na sve aktivnosti naših članova i koji će biti usmereni na Facebook stranicu, Instagram i druge linkove. I mi ćemo vrlo brzo o tome obavesti javnost i vas lično i volili bismo da se ljudi obrate, ne samo radi učlanjenja, nego i zbog prikupljanja pomoći. Biti član udruženja po nama, onako kako smo zamislili, je velika čast, ali i velika odgovornost, zato što polaganjem zaveta, kao moralno odgovorni ljudi, oni koji će biti sutra članovim, obavezuju se, ne kao pioniri u onom vremenu pre, ali obavezuju se zaista da će se odazivati na naše akcije i zaista iskreno pomoći u radu i delovanju udruženja na sceni, praktično i u javnosti Srbije i u akcijama koje preduzimamo. Marko, poruka za kraj emisije našim gledocima, vašim budućim članovima, samo da se vratim, vera. Šta je ono što... Vera. To je ono što je osnov, kazali do sada. To je ono što je baza, to je ono što je budućnost. I, što bi rekao Sveti Patrijarh Pavle, budimo ljudi. Je li ima bolje poruke u te dve reči od koje može da se napiše knjiga? Upravo tako. Ja bih pomenuo reči Svetoga Save koje su sa besede u Dečanima 1216. godine. I one su, treba za nas da u sebi sadrže dosta pouke. Na nebu priznajemo nebeski Jerusalim, na zemlji nikoga. Ako nismo svoji na svome, neće nas biti. Znači, mi moramo da se trgnemo, da tragamo za rešenjima, da ponudimo odgovore, da ulijemo nadu ljudima, da može biti bolje. Da čuvamo svoja ognjišta, kojih je u sebi sve manje. I to je, mislim, da je smisao rada našeg udruženja, ali i simbolika onoga što je Srbiji po nama danas potrebno. Hvala vam puno na gostovanju u našoj emisiji. Hvala što ste pozvali. Uvek su, ponavljam, vrata otvorena za sve vaše aktivnosti i za sve ono istinsko što želite da poručite našim gledaocima i našem građanstvu. Poštovani gledaoci, do kraja još jedne emisije, samo slovenski, sve više onih koji nas prate. Naši današnji gosti su bili čuvari ognjišta. Ja sam Miloš Stojković, teolog i verski komentator. Do gledanja.